ništa, nastavljamo putešestje kroz misterije ovaj monetarne ekonomije, jer ljudi vole novac, ali to je ipak misterija jedna velika. Često se može čuti u javnom diskursu čitav niz pojmova koji obično čovjeku najčešće nisu jasni. I često ljudi iz financija, to im je što kažu jedna od osobina, kao što i lakari, kao što neke druge profesije imaju poseban svoj rečnik, imaju poseban iskaz, tako da običan čovjek teško to razume. I jedan smisao ovog kanala je da približimo neke stvari da bi običan građanin, običan potrošač financijskih usluga mogu da shvati o čemu se radi. Možda je misterija potrebna, jer ljudi što je veća misterija više veruju. Ja sam šalio se sa lekarima, jer oni govore latinski, drže one slušalice ko kandilo, popov, isto tako, sve je neka misterija. Međutim, eto, ovo je što kaže Narodni kanal, tako da se često upotrebljava izraz režimi, monetarni režimi. Često bilo ko iz banaka, iz Narodne banke, pa i vi sami kad ste bili guverneri, monetarni režimi. Šta su to monetarni režimi? Ali to je gadna reč, režim. Obično se ljudi boje režima. Da, zvuči kao nešto strogo. Ne? Pa to jeste na neki način jedno pravilo. Tako. Dakle, monetarni režim bi u suštini trebalo da označava način, i to ustanovljen, definisan način kako će se sprovoditi monetarna politika, odnosno koliko će se kreirati u kom trenutku novca u sistemu. Jer, obično kada ljudi govore o tim monetarnim pitanjima, teško je izbeći Miltona Friedmana, starog monetaristu, jednog od najuglednijih ekonomista svih vremena. Vi znate da je on bio rodonačelnik jedne strane, i bili su i oni Austrijanci, da, i Hayek, da, i tako dalje. A s druge je strane, kruna tog, da, jeste. A s druge strane bio Maynard Keynes, John Maynard Keynes i kasnije njegovi naslednici, koji su verovali da u stvari ekonomskom politikom država treba da se upliće u privredu na različite načine, i fiskalnom i monetarnom politikom, a ovi su smatrali da ne treba. Da, da. I Milton Friedman je smatrao da je izvorište svake inflacije u količini novca. I mi smo to spomenuli. I on je polazio od toga da zapravo treba ciljati količinu novca u sistemu, i da je to u suštini način da vi obezbedite stabilnost, odnosno da nema neke visoke inflacije. I to su pravilo dosta efikasno i u dugom roku primenjivale dve centralne banke koje imaju jako dobru reputaciju, i kod nas su imale jako dobru reputaciju, Švajcarska centralna banka i Nemačka centralna banka, i njihove valute, švajcarski franak i nemačka marka. Vi znate, su bile jedna od najpopularnijih valuta u Jugoslaviji. Ljudi su najviše volili da štede u nemačkoj marki, pa onda švajcarski franak. Mislim da su druge valute nekako bile iza, uključujući i dolar, koji jeste bio globalno i sada je najznačajnija valuta, ali u strukturi toga... Za štednju nije bio. Tako je. Šta su naši ljudi štedili? Pre su štedili oni ove valute evropske, i pomalo i francuskog franka i ove švedske krune, gde su već ljudi živjeli i radili u inostranstvu. Ove dve centralne banke su kreirale u suštini u posleratnom periodu jedan sistem koji je podrazumevao strogo pridržavanje odgovarajućih, da kažem, pokazatelja koliko novca treba da bude u sistemu. I taj monetarni režim se zove ciljanje novca ili ciljanje monetarnih agregata. To je jedan način kako možete da sprovodite monetarnu politiku. Da kažete, očekujemo privredni rast, recimo, 5% sledeće godine, onda ćemo dozvoliti da i novac u sistemu poraste 5%, pri čemu to nije u praksi sasvim tako jednostavno, jer novac u celini nije pod kontrolom centralne banke. Centralna banka samo kontroliše takozvani bazni novac, ili ono što se zove M0, jeli agregat, dakle to je onaj novac koji je u kešu i elektronski upisan novac kod centralne banke koji u posjedu poslovnih banaka. Te pojmove, primarni novac, novčana masa, M1, M2, M3. Da, dakle centralna... Prosto ljudima je to misterija. Centralna banka u suštini novac kreira na dva načina, u fizičkom i u elektronskom obliku. U fizičkom obliku prosto treba da odštampa novac ili da iskuje kovanice, i to je ono što mi najčešće doživljavamo kao novac. Međutim, svi znamo da je novac i elektronski novac. Mi ne moramo da platimo
novcem u papiru ili u kovanicama, možemo da provučemo karticu, jel tako? Možemo da izdamo nalog za transfer novca, da ja prebacim novac na vaš račun ili vi da prebacite na moj račun i tu ne moramo da koristimo novac. Dakle, tu se samo elektronski unos učini, prenese se, dakle, smanji se onaj iznos novca koji je upisan, recimo, na moje ime, a prenese se na vaše ime ili na ime nekog preduzeća od koga kupujete neku robu ili plaćate uslugu. Dakle, postoji taj elektronski novac, on u suštini obavlja sve funkcije novca i uz njega imate i ovaj papirni novac i kovani novac koji se koristi za ta neka dnevna, da, ali i jedno i drugo ulazi praktično u tu monetarnu bazu, odnosno u taj M0, u taj bazni novac. Pored toga, ukupan novac u sistemu u suštini se dobija tako što će banke da odobravaju kredite. Jer ono što ljudi treba da imaju u vidu, to je da kada novac imaju banke i odobre, recimo, banka odobri kredit vama da kupite stan, a recimo ja zidam stanove, jeli? Vi ćete platiti možda taj stan meni, a ja ću ponovo deponovati taj novac u banku. Znači, novac će se vratiti. I taj novac ponovno može da se da kao kredit. Dakle, depozitno-kreditne operacije. Ta kreditna multiplikacija u suštini omogućava da vi jedan isti novac cirkulišete više puta i postoji jedan fenomen koji ne smije da se zapostavi, a posebno je bitan u valutnim sistemima kakav je naš sistem, gde koristimo uglavnom dinare, ali za neke stvari i evre, dakle taj dualni valutni sistem, brzina cirkulacije novca u sistemu. Dakle, kada novac počinje brže da cirkuliše, to je kao da ga ima više. Kada novac počinje sporije da cirkuliše, kao da ga ima manje. Mi kada odlučimo da, recimo, zato što nismo, ne znam, sigurni svoje radno mesto ili nešto, pa nećemo da potrošimo celu platu, nego ostavimo, da pojednostavim primer, ostavimo kovertu sa platom u fioci, u natkasni. Mi smo usporili velocitet, odnosno cirkulisanje novca. To je kao da, kada bi svi u sistemu se tako ponašali, to je de facto restriktivna monetarna politika. Novca ima manje na raspolaganju. Ako svi ubrzaju korišćenje novca, to ubrzanje korišćenja novca obezbeđuje da praktično sa istom količinom novca novac se ponaša kao da ga ima više. To je kao da imate ekspanzivnu monetarnu politiku. Da, znači to prevedeno na vizualizaciju, ista količina vode ne proizvodi istu količinu struje. Zavisi od brzine. Od brzine potoka. Tako je. Znači, centralna banka mora da proceni kolika je brzina, koja zavisi dosta od psihologije, od kolektivne psihologije. Ako smo pesimistični, sporije ćemo trošiti. Ako smo optimistični, lakše ćemo i više trošiti. Ako imamo inflaciono očekivanje, također ćemo da ubrzamo cirkulaciju novca. Ako imamo deflaciono očekivanje, dakle da će cene padati, usporit ćemo. Nećemo da kupimo, ja ovu čašu neću kupiti danas za 100 dinara, ako očekujem da za mesec dana bude 90, novac će se usporiti. Tako da, ti fenomeni su takođe bitni. U nekim zemljama su izraženiji, kao što je to recimo slučaj sa našom zemljom, gde vrlo lako možemo da to povežemo sa onim što smo proživjeli kao narod i kao država 90. godina, hiperinflaciju i tako dalje. Svaki put kad imamo neku očekivanu nestabilnost ili višu inflaciju, ljudi počinju da... Da panika. Tako je. Počinju brže da operišu sa novcem i to je kao da imate ekspanzivnu monetarnu politiku, iako centralna banka nije uradila ništa. Isto tako i banke, rekli smo, sa svojom kreditnom aktivnošću utiču na ukupan novac u sistemu. Tako da centralna banka samo može da kontroliše ovaj jedan element, dakle tog baznog novca, i ovi drugi fenomeni su na neki način van kontrole i centralna banka treba da ih predvidi i da adekvatno reaguje. I zato, recimo, kada se dešava kriza 2007-2008. godine, svi su se pitali, pa da li su ovi pri zdravoj pameti kad su počeli u Americi da štampaju novac? Ali su znali dobro, Amerikanci, odnosno Ben Bernanke, guverner Američke centralne banke, je znao dobro da nakon krize, po pravilu, opada kreditna aktivnost banaka. I kada opada kreditna aktivnost banaka, vi morate da povećate novac, da ne bi privreda došla u situaciju da zapravo ima mnogo manje novca nego što je treba.
Tako da i taj element treba imati u vidu kad govorimo o ovim nestandardnim merama monetarne politike koje su se provodile od 2008. godine, a to je da zbog niže kreditne aktivnosti centralna banka treba poveća bazni novac, jer jedno i drugo predstavlja ukupni novac u sistemu. I to je otprilike na neki način jeli jedan standardni model koji smo spomenuli, a to je ciljenje monetarnih agregata. Imate nešto što se zove ad hoc monetarna politika, koja u suštini uključuje svaku monetarnu politiku koja načelno vodi računa o inflaciji, vrlo često se tu zakače i drugi ciljevi, nekada čak uđu i u zakon da centralna banka, kao u Americi, ima dualni cilj, da centralna banka treba da vodi računa i o zaposlenosti. Jel? Pa onda uz tu zaposlenost mogu da budu još neki ciljevi, dakle, zaposlenost ili privredni rast, ili tako, jednom se čuveni profesor i guverner Centralne banke Izraela i kasnije zamenik guvernera Centralne banke Amerike, Stanley Fischer, šalio kad je dolazio u Izrael kao američki Jevrejin, vratio se na neki način u svoju otadžbinu da preuzme funkciju guvernera Centralne banke, i onda je čitao zakon i kaže, oni su tamo napisali sve, i da Centralna banka treba da pomaže u rešavanju stambenih pitanja i posticanju poljoprivredne proizvodnje, pa to mnogo i za one kibuce i tako dalje, da je Centralna banka otprilike kao magična solucija za sve probleme. Danas je u svetu preovladalo otprilike stanovište da Centralna banka treba pre svega da se bavi inflacijom, a ako taj osnovni cilj ne ugrožava inflacijom i finansijskom stabilnošću, ako te osnovne ciljeve ne ugrožava, onda da pomogne i u realizaciji drugih ciljeva koje država ima. Dakle, taj mehanizam, odnosno odsustvo nekog pravila, ono što monetarni ekonomisti zovu sidra, nominalnog sidra u vođenju ekonomske politike, se opisuje sa tom ad hoc monetarnom politikom koja, eto tako, nekada je malo ekspanzivna, nekada je manje ekspanzivna i tako dalje, cilja relativno nisku stopu inflacije, ali nije sasvim jasno kolika je, ponekad pravi neke kompromise i nema pravog, da kažem, ustrojstva, vrlo jasnog. To je ono, recimo, u čemu smo mi bili kao zemlja od 2000. do recimo 2006. kada je neformalno počelo da se primenjuje ciljenje inflacije, onda od 2008. i formalno. Tako, mi nismo bili u definisanom monetarnom režimu do 2006. odnosno ispravnije do 2008. Ta ad hoc monetarna politika onda praktično u sprovođenju se teže kontroliše, da li je uspešna ili nije uspešna. Kako donosi odluku na guverner? Po pravilu bi trebalo da odluku o tome donese neki odbor unutar Centralne banke u saradnji sa Ministarstvom financija, odnosno sa vladom zemlje. Tako je to urađeno i kod nas. Centralna banka, naša Narodna banka Srbije, donela odluku o ciljenju inflacije i praktično sa vladom Republike Srbije je formiran jedan memorandum o ciljenju inflacije, gde je jasno naznačeno kako se taj režim sprovodi i šta su očekivanja, šta može da se očekuje, šta ne i tako dalje. Istini za volju, u tom našem memorandumu stoji jasno da se ne sme ciljati kurs, dakle da kurs ne sme biti fiksan, već da Centralna banka može samo da interveniše blago da spreči velike dnevne oscilacije i da može da... Vraćao se sve veliki deo perioda ciljanja kursa je bilo. Mi smo sada u režimu ciljenja kursa, iako zvanično smo i dalje u režimu ciljenja inflacije. Dakle, ono što se desilo kod nas, to je da su dokumenta ostala u ovom monetarnom režimu ciljenja inflacije, a u praksi se de facto sprovodi ciljenje kursa već godinama unazad. I to je jedna, ja bih rekao, nepotrebna stvar, jer nije dobro da zvanični dokumenti kažu da radite jedno, a da u praksi radite drugo. Nema potrebe. Ako država želi da pređe u drugi monetarni režim, to može. I evo da ih navedem samo kratko. A gdje se donosi ta odluka? U Ministarstvu financija ili u Skupštini? To bi trebalo zapravo savet u Narodnoj banci da pokrene, da donese odluku. Bilo bi dobro da postoji javna rasprava o tome, da se malo ukrste argumenti za i protiv. A to je nadležnost saveta Centralne banke? Tako je, savet Centralne banke. Ne treba da se menjaju regule, zakoni? Ne treba. Znači, bilo bi dovoljno da savet Centralne banke pokrene to pitanje, da se donese novi memorandum u saradnji sa vladom, da to potpiše premijer i guverner i da se pređe na taj drugi režim, ako smo izabrali da ciljamo kurs. Jer, rekli smo, postoji ova ad hoc monetarna politika, postoji ova ciljanja inflacije u kojoj smo i mi, koja je danas najpopularnija, postoji ciljanje kursa, kada hoćete da fiksirate kurs, manje više, jeli,
Zašto to kaže? Zato što to ciljenje kursa i taj fiksirani kurs u stvari ima nekoliko podmodaliteta, tako. Imaju, da kažemo, dva mekša načina i dva tvrđa načina. Dva tvrđa načina smo ovde u našem komšiluku mogli da vidimo kako izgledaju. Recimo, Crna Gora je uradila unilateralnu eurizaciju, odnosno prethodno markizaciju, da je tako nazovem. U literaturi se to zove unilateralna dolarizacija, znači preuzmete tuđi novac kao svoj. Drugi čvrsti mehanizam jeste valutni odbor, odnosno currency board, koji primenjuje i Bosna i Hercegovina, i Bugarska, i pribaltičke zemlje, i tako dalje, gde imate u suštini jedan režim, to smo mi imali na početku Avramovićevog programa, praktično od 1994. godine, prvih recimo 5 meseci je to da. Manje više tako funkcionisalo. Dok nije došla zastava. Dok nisu politički pritisci praktično da, razgradili zastav, taj sistem da. I onda je ponovno krenula inflacija. Taj se sistem bazira na jednostavnom pravilu da koliko imate deviznih rezervi, toliko imate to je osnov, domaćeg novca. Tako je, toliko imate novca u sistemu. Ukoliko imate deficit u razmeni sa inostranstvom, otići će vam novac iz sistema, imat ćete manje novca i onda ćete sa tim manje novca morati zapravo da smanjite i plate i cene i na taj način da uradite prilagođavanje, što je, naravno, teže, da. To je teže i to je malo bolno, ali eto, može i tako da funkcioniše. A čemu onda, pošto ste vi iz tog sveta, čemu onda, ja razumijem šta je monetarni odbor i njegove vrline i mane, čemu onda uopšte domaći novac? Pa domaći novac je... Mislim, meni je ovo crnogorsko rešenje da smislenije nego u Bosni, da ti štampaš jedan novac s kojim ništa ne možeš da uradiš i koji nema nikakvu pokretačku snagu. Domaći novac je, ja bih rekao, izuzetno važna stvar. Ali kad je currency board? Ako imate, a to, čemu to domaći ja novac? Pa... Ne, domaći novac ima smisla. Nije moje pitanje čemu štampanje konvertibilnih marki, prvo sami naziv bez veze, da. Marka, Nemačka je po prirodi konvertibilna i ona je iz toga nastala, da ti imaš štampariju, da ti imaš tehnički to, taj nekvalitetan papir s kojim ne možeš platiti ni putarinu nigde. To je moguće uraditi, dakle... Imaš istovremenu inflaciju ko da imaš i svoje sopstveni novac. Valutni odbor je moguće uvesti na osnovu autonomne odluke. Ali ako hoćete da preuzmete tuđu valutu, po pravilu bi trebalo da imate dogovor sa zemljom čiju valutu preuzimate. Ne samo zbog toga što bi to bilo korektno s aspekta toga da oni znaju da računaju da će sad još jedan privredni sistem da živi od njihove valute, nego i da se dogovorite sa njima o senjoraži, odnosno od dobiti od emisije novca. Mm-hmm. Da dobijete srazmerni deo toga. Crna Gora ne dobija senjoražu od eura, a sve druge zemlje eurozone dobijaju. Takođe imaju svoje predstavnike koji odlučuju u centralnoj banci, Evropskoj centralnoj banci. Crna Gora nema svog predstavnika, ni teritorija Kosova isto tako koja koristi euro po istom principu. Dakle, po pravilu, ako ćete samo da preuzmete tuđi novac, trebalo bi da to uradite uz saglasnost zemlje čiji novac preuzimate. I ne znam da li smo spominjali... To je zbog tih korista, ali može svako da preuzme... Tehnički može. Pa vremenom će se dobar novac isticati loš novac. Malo pritisaka je tu bilo na Crnu Goru da izađu iz tog režima, zato što je Evropska unija dizajnirana tako da vi prvo postanete član Evropske unije, pa možda da postanete član šengenske zone, pa da onda aplicirate za monetarnu uniju. To je pitanje procedura pravni. Nego ja govorim iz iskustva, pa mi smo imali Srbiju koja dobija autonomiju, kneževinu, ima 15 vrsta novca. Pa ne samo Srbiju, znate, mislim... I druge zemlje, venecijanski novac, turski novac. I venecijanski, i austrijski, i tako dalje. Pričali smo juče o američkom dolaru, mislim, nismo možda spomenuli američki dolar je zapravo nastao na osnovu meksičkog dolara i srebrnjaka koje je Meksiko kovao. I to iz jednog prozaičnog razloga što Britanija je zabranjivala izvoz plemenitih metala u kolonije. Tako da, a primali su samo plaćanje u njihovoj britanskoj funti. Da, i da. Onda su u suštini kolonije ostale bez britanskog novca i Amerika je odlučila se da koristi meksički novac, kasnije je napravila i svoj, i papirni i tako dalje. Uzgled budi rečeno,
Ovaj, kad smo govorili... Srebrni dolar, kad je, on je sa američkim znakom kovan, 860. On je kovan, da, 860. Nije. Međutim... Jedno je preuzeti meksički dolar u smislu poena konkretno. Meksički dolar iz, recimo, 80 godina pre toga, krajem 18. veka. Aha, tako da. Tada su oni, kad su formirali svoju državu, oni su imali jedan period kada su pokušali da naprave federalni novac, bez ikakvog pokrića. Dakle, pokriće je trebalo da... U Americi govorimo. U Americi govorimo i taj se novac nije zvao dolar, zvao se kontinentalni novac. Continental se zvao. Mm-hmm. A ideja je bila da važi u svih 13 saveznih država koje su u tom trenutku postojale, koje su u tom trenutku imale mnogo veću autonomiju nego danas i hteli su da naprave taj novac. Međutim, on je izgubio strahovito mnogo na vrednosti i on je već posle 4-5 godina postao bezvredan. Vredeo otprilike 1% svoje originalne vrednosti zato što nije postojala zaleđa u nekoj realnoj vrednosti u zlatu ili u srebru. Kao papirni novac. Kao papirni novac. Tako da, oni koji kažu da je dolar sada prvi put u situaciji da je kao da Amerika prvi put sad od 71. godine ima fiat novac, odnosno novac koji je samo baziran na poverenju u emitenta, to nije sasvim tačno. Imali su oni taj period krajem 18. veka kada, kao što možemo pretpostavimo, zemlja koja se odvaja od britanske vlasti, ne može da računa ni na koji način na njihovo finansiranje, treba da finansira svoje službe, vojsku i tako dalje. Tada su praktično emitovani ti papiri koji su bili bez nekog utemeljenja u zlato i srebru. Kasnije je formirana kovnica već krajem 18. veka, ali su ovo što ste rekli, cirkulisali su razni apoeni i meksičkog novca i američkog novca, bilo je nešto i britanskih funti, dok nije donesen zakon kojim je sprečeno plaćanje u bilo kojoj drugoj valuti sem u američkom dolaru. I kad je to otprilike? Da se... To je otprilike bilo negde, ako se ne varam, oko 1810. Mm-hmm. Su sprečili cirkulaciju drugih valuta. A do tada su sve cirkulisale i čak imale neke, mislim, vi znate, to je neki način, jeli, ako hoćemo da idemo dalje u prošlost i u Bibliju i za vreme Isusa Hrista, navodno, kada je, jeli, ušao u Jerusalimski hram, on je bio nezadovoljan jer su tu ovi... Kursevi su različitih valuta bili, dakle, različite valute su operisale na raznim mestima. Ono što je tu interesantno imati u vidu, to je kada neko donese odluku da ne sme drugim novcem da se trguje tu, taj novac ide tamo gde je moguće njime trgovati. I ostaje tamo. Recimo, aha, meksički dolar je otišao u Meksiku. Ljudi su, koristeći meksički dolar, shvatili da ne mogu da plaćaju ništa u Americi. Onda su kupili nešto u Meksiku i doneli te vrednosti u Ameriku. Mm. I taj novac je ostao u Meksiku. Pri čemu, možete misliti, ako bi neko hteo da kontroliše šta se dešava sa novcem, odjednom imate priliv novca, je li tako? Da. Tako da je važno za svaku emisionu instituciju, dakle za svaku centralnu banku, da zna šta se dešava s njenim novcem, da li se koristi samo tu ili na drugim mestima, jer to naravno utiče na... Dobro, kod nas je problem zato što ima veliki priliv novca, kao iz Meksika u SAD. Kod nas ima iz inostranstva ovdje. Kod nas ima veliki priliv novca iz inostranstva. Gde je transakcioni to novac? Svi se plaćaju stanovi, kuće. Jednim delom jeste i to je ono što po mom mišljenju nije dobro. Nije dobro da prihvatamo kao platežno sredstvo tuđu valutu. Mi treba da imamo poverenje u svoju valutu i to poverenje onda treba da se proširi i na štednju u sobstvenoj valuti, da bismo mogli da dobijemo kredite u sobstvenoj valuti, da ne bismo morali da gledamo preko ramena koliki je devizni kurs, kolika će mi biti rata ovog meseca, nego da znamo da je to u dinarima, imamo platu u dinarima i da imamo mnogo manji stepene izvesnosti. Znamo šta se desilo sa dužnicima u švajcarskim francima, to je eklatantan primer šta se dešava kada klijent preuzme na sebe valutni rizik, a da ga prethodno bankar zaista nije upoznao sa pravim rizicima koje to sa sobom nosi. Da ne govorimo... Bilo je to upozorenje od tadašnjeg guvernera. Bilo je upozorenje, ali nije donešena odluka da banke ne mogu... Ali to nije dovoljno. Dakle, trebalo je zabraniti to. Zabraniti, jer ono što se desilo sa švajcarskim frankom i sa evrom, zapravo je jedan, da kažem, udžbenički primer nečega što se zove paritet kamatnih stopa. Paritet kamatnih stopa je teorija koja kaže sledeće. Ako u jednoj valuti imate nižu kamatnu stopu, u ovom slučaju švajcarskom franku, a u drugoj valuti imate višu kamatnu stopu, to je evro, onda
praktično forward devizni kurs, dakle budući devizni kurs između te dve valute će biti takav da ova, da ova sa nižom kamatnom stopom treba da ojača. Da, da. To se upravo desilo. Znači, mnogi su to izdali, nego su prebacivali teret kasnije na državu. To su morali znati svi bankari, dakle mi nismo smeli da dođemo u situaciju da neko govori javno ili na bankarskim šalterima, vidite ovo je 6%, ovo je 4%, 4% vam je manje. Znači, ta vrsta banalizacije je dovela mnoge ljude u zabludu, a konsekvence su ozbiljne. Tako da, domaću valutu treba koristiti. I ono što treba da imamo u vidu, sve dobre države koriste svoju valutu. Sad imamo ovaj projekat Eurozone o kome smo pričali i na neki način su i ove velike evropske zemlje delegirale monetarni suverenitet na Evropsku centralnu banku, ali čim vi izgubite svoj novac, vi suštinski otvarate nekoliko bitnih problema, je li tako? Prvo, vi ne možete slobodno da upravljate količinom novca, da povećate količinu novca kad ste u recesiji, da smanjite kad imate inflaciju, je li tako? Sad, zamislite u eurozoni, jedna zemlja ima deflaciju, kao što su bile Španija, Italija i Grčka u deflaciji, a negde inflacija, recimo, bila u Finskoj, na primjer. Jeli? I sad šta će da uradi Evropska centralna banka? Će digne kamatnu stopu ili će spusti kamatnu stopu? Ako ne uradi ništa, kao što sada Christine Lagarde ne radi ništa, zbog toga što su različite stvari, onda može zapravo da zakasni u reakciji, je li tako? Kad vi imate svoju valutu, vi jednostavnije donosite odluke o ovim pitanjima. I druga stvar je što imate zaista onda i mogućnost da kad se zadužujete, ako se zadužujete u svojoj valuti, svaki poverilac to zna i on neće da vas smatra naročito rizičnim ako zna da u krajnjoj instanci možete i da odštampate novac i da mu vratite. Pa dobro, to bro došla. Jer Srbija ako se zadužuje u dolarima ili u evrima, svi znaju da mi taj novac ne možemo da kreiramo. Kad se zadužujemo u domaćoj valuti, postoji taj moment dodatne sigurnosti. Zato recimo Japan, koji ima sav svoj javni dug u japanskim jenima, ima dug koji je 230% bruto domaćeg proizvoda, a nema krizu javnog duga. Grčka je imala krizu javnog duga na 130%, jer sama ne može da kreira evro u kome se zadužuje. Kao što mi sami ne možemo da kreiramo dolar ili evro. Jel mogla izvoziti? Molim? Pa mogla izvoziti. Pa ona izvozila šta je mogla da izvozi. A problem je, to je sve tačno i sve mi je prihvatljivo, nego pa sad se pitanje zašto se to ne dešava. Zašto smo mi tu veliku privilegiju i veliku alatku da kujemo sopstveni novac, zašto je vlast to zloupotrebljavala, pa smo došli 90. godine na to što smo došli? Tako je. Nisu ljudi bez veze optirali to. Ja to znam potpuno šta se desilo. Obojica smo bili tu i dobro se sećamo tih vremena i zaista jednog genijalnog čoveka kakav je bio guverner Avramović koji je se izborio sa tom hiperinflacijom uz rast realne likvidnosti. To njegovo rešenje je, po mom mišljenju, zaista bilo izuzetno lucidno. Dobro, Rusi su premijerili 24. 22. isto. Oni su imali onaj červonjec kao novu valutu, međutim, ovde je došlo do prirasta likvidnosti. Dakle, onaj novi dinar je u realnoj vrednosti, izraženo recimo tada u dolarima, bilo ga je više nego onog inflatornog dinara. Tako da ste vi izašli iz inflacije, zaustavili ste inflaciju uz rast likvidnosti. Da, da, da. I zato ste imali potpuno neobičan ekonomski fenomen da vi oborite inflaciju i istovremeno imate rast proizvodnje. Da, da, da. Znate, to, u tome je genijalnost. Da, da, da. Jer svako zna da smanji štamparija, da radi manje. Ali ćete imati kontrakciju novca i zapravo dublju recesiju, imat ćete problemi na strani ponude. Ovaj mehanizam koji je Avramović osmislio je prevazilazio taj problem. Vi znate, tad bilo nekoliko konkurentskih modela stabilizacije. To kažu, bio sam saputnik toga. Tako je, njegov taj model je bio najbolji. Ono što je falilo i što je na neki način, sad bio na početku toj radnoj grupi, ja sam i dan danas zastupao tezu da ne možeš imati zdrav novac, a mora se privrediti.